koštala 200.000 evra, ali naravno potrebno još novčanih sredstava za dodatne operacije, troškove i lekove. Ali ono što je večeras pravi kuriozitet jeste da su na terenu, odnosno na ovom parketu, da će se odigrati jedan pravi prijateljski meč, večiti rivali, dakle veterani fudbalskog kluba Partizan koji se nalaze sa moje leve strane i veterani fudbalskog kluba Crvena zvezda. Molim za kratki aplauz sve gledalce koji se nalaze u sali. Kao što znate, veliki su suparnici na terenu, veliki prijatelji van terena, mnogi od njih saigrači Radovana Radakovića, neki su čak i pokušali da, kako se to narodski kaže, i gurnu loptu u njegovu mrežu. Sada je najbitnije da sakupimo dovoljno novca. Kao što znate, na ulazu u Hal Piki nalaze se kutije gde možete donirati određena novčana sredstva. Sam novac će biti uplaćen fondaciji Budifuma. Takođe, veliku zahvalnost imamo i gospodinu Dragiši Kovačeviću koji je donirao 200 knjiga pod nazivom Večiti derbi. Knjige koštaju 1000 dinara i molim vas da ukoliko imate mogućnost kupite knjigu koja će sadržati potpise naših večerašnjih igrača, ljutih protivnika na terenu, a velikih prijatelja, večitih rivala. A za sve gledalce televizije Arena Sport, kao i YouTube kanala Crvena zvezda i Partizana, molim vas telefone u ruke i pošaljite poruku na 182 na 3030. Takođe, veliku zahvalnost moramo iskazati gospodinu Sretenu Nikoliću na ideji, kontaktima i realizaciji, jer bez njega sve ovo ne je bilo moguće, kao i gospodinu Svetislavu Glumcu, direktoru Hale Pione, Hale Pinki, ovde u Zemunu, koji je kompletnu infrastrukturu dao gratis. Dakle, molim vas još jedan veliki aplauz za sve koji su se večeras ovde uključeni. Radakovića. Nadam se da ćemo se sledeći put naći nekim lepšim povodom. Međutim, nedavno nas napustila još jedna velika fudbalska legenda, kako fudbalskog kluba Partizan, tako i bivše Jugoslavije. Momčilo Moca Vukotić. Stoga vas molim da zajedno uputimo još jedan poslednji pozdrav i tom minutom ćutnje. Dakle, čuli ste, verujem da ste i dobro obavešteni, utakmica humanitarnog karaktera za pomoć golmanu, bivšem golmanu Partizana, Radovanu Radakoviću, koji vodi bitku sa opakom bolešću i nadamo se da će ova utakmica večeras doneti finansijski prihod koji će pomoći nekadašnjim čuvarom mreže crno-belih da pronađe put do ozdravljenja. Lepa po običaju na ovakvim utakmicama i zajednička fotografija igrača Zvezde i Partizana, kako su i sami rekli u oči ove utakmice, rivalstvo ostavljaju isključivo za terena, van terena ovakve stvari jednostavno su spojile bivše igrače dva najveća srpska kluba. Da vam kažem koga ćemo to gledati u narednih otprilike sat vremena u Pinkiju, dakle za Partizan trebalo bi da gledamo Kralja, Alberta Nađa, Miloševića, Tomića, Babovića, Troboka, Damira Čakara, Milivoja Ćirkovića, Sašu Ilića, Ljubinka Drulovića, igraće još i Milan Stojanovski, zatim Branko Savić, Igor Duljaj, Predrag Rogan, Saša Ćurčić, tu je i Bogunović, kao i Rađenović, a trener ili selektor ove Partizanove ekipe biće Ljubiša Tumbaković, sa druge strane na klupi je Milovan Rajevac,
Na golu će biti glumac Milan Kalinić. Još će igrati i Marko Pantelić, zatim Dragan Mladenović, Milijaš, Ognjen Koroman, Boško Janković, Dragan Bogavac, Marija Marković, tu je i Bratislav Živković, zatim Brano Mirković, Vladimir Dišljenković će biti na golu, zatim Dragan Šarac, Radovan Krivokapić, Boško Đurovski, nisam siguran da je tu Savo Pavićević, mislim da ga nisam video. U svakom slučaju, uvek, naravno, i kod ovakvih devijalnih utakmica ima nekih promjena u poslednjim momentima, ali sve to, naravno, je u drugom planu. Ako ste u komšiluku, negde u blizini, možete da dođete, stići ćete da gledate utakmicu uživo. Ulaznice za današnji meč se nisu naplaćivale, jer su postavljeni punktovi na nekoliko mesta i svako je donirao, odnosno dao novca u skladu sa svojim mogućnostima. A još jednom poziv i uputit ću ga nekoliko puta u toku utakmice da pošaljete SMS poruku 1082 na 3030. Moja koleginica Jovana Guzijan je takođe tu sa mnom u hali Pinki i pričat će sa akterima iz Zvezde, iz Partizana u toku samog meča, da čujemo i neke njihove utiske. Prepoznajete Milana Karadžića, bivšeg sudiju, koji će danas deliti pravdu na ovoj utakmici, a pomagat će mu kolega Mihajlo Jeknić. Već neko vreme traje akcija pomoći prikupljanja sredstava za Radovana Radakovića. Pre malo više od mesec dana, krajem oktobra meseca, takođe je organizovana utakmica istog ovakvog karaktera. Čini mi se da je fudbalski klub Miljakovac to pokrenuo, da je meč odigran u sportskom centru Rakovica 27. oktobra. I takođe je bilo dosta bivših saigrača Radovana Radakovića iz Partizana, Zemuna, Voždovca i Omilića. Igrali su protiv ekipe Miljakovca takođe humanitarnu utakmicu i da kažemo i to da je na tom meču prikupljeno 150.000 dinara sredstava koji je Miljakovac uplatio na račun Radovana Radakovića. Nadamo se da će večeras biti prikupljeno još više novca. Sve spremno, dakle, za početak humanitarne utakmice između bivših igrača Crvene zvezde i Partizana. Neki od njih baš i ne mogu da se nazovu veteranima. A utakmica je upravo počela. Lopta kod Miloševića. Milošević, Ćurčić. Prvobitno nije bilo najavljeno da će Saša Ćurčić početi, ali pojavio se Jon danas u Pinkiju. Đurovski, Koroman. Koroman, šut, međutim, nedovoljno precizan pokušaj Ognjena Koromana, pa lopta odlazi preko gola. Nađ i Duljaj će igrati pozadi za crno-bele. Inače, ova inicijativa u najvećoj meri potekla je od Alberta Nađa, koji je dugogodišnji prijatelj, maltene od detinjstva, se poznaje sa Radovanom Radakovićem i najviše na njegovu inicijativu i ideju je organizovan ovaj meč, da je još dosta i aktualnih igrača kao i bivših futbalera ili protivnika ili saigrača nekadašnjeg golmana, između ostalog crno-belih, se takođe uključilo u akciju prikupljanja sredstava i nažalost, eto, jedan takav događaj je ujedinio i crveno i crno-bele. Kažem, nažalost, bilo bi naravno mnogo lepše da su se okupili iz nekog boljeg razloga. Šljenković. Evo prilike i evo gola. Da li je Dulje i strelac? Ne baš dobra reakcija. U
kazdanom prostoru, odnosno pred golom crveno-belih i Partizan dolazi do prednosti. Evo šta se desilo u ovoj situaciji, greška u dodavanju Dišljenkovića, presekao je tu loptu Duljaj i na kraju je iz tog bloka odmah smestio u mrežu. Marko Pantelić, dobra pokušaj, gađa je bliži ugao, ali na kraju lopta koja završava u korneru, Milijaš. Nije da baš slušao lopta u ovoj situaciji. Vinko Drulović sada na terenu za Partizan zajedno sa Vitakićem. Ušao je i Boško Janković kod Crvene zvezde, kao i Mirko Bunjevčevića. Možemo da odemo za trenutak do koleginice Jovane Guzijen, koja ima prvog sagovornika. Dulja ima mali problemi sa tonom, rešit ćemo to vrlo brzo, da se vratimo mi praćenju utakmice. Trulović. Čirković. Evo sada i Gorana Troboka na terenu za Partizan. Pokušao je Dulja i da pronađe Ljubinka Drulovića. Međutim, opet završava od golmana crveno-belih Dišljenkovića. Evo sada i Krivokapića na terenu za Zvezdu. Panterić lepo se okrenuo. Panterić, dobar lažnjak, ali nije uspeo da šutira na pravi način. Ajde sada da čujemo Jovanu i Alberta Nađa. Da, evo, tu smo sa gospodinom Nađem. Ne znam da li smo čuli na početku da ste vi jedan od inicijatora ove akcije. Kako je došlo na ideju da se napravi jedan večiti derbi u malom fudbalu? Pre svega, znamo da povod možda i nije najlepši, ali svakako poruka koju šaljemo danas je izuzetno važna. Pa pre svega hoću kažem da ovo neće biti sigurno poslednja akcija koju ćemo raditi u ovakvoj organizaciji, jer smatram da treba da se okupimo mi neki koji smo napravili neku karijeru, odnosno preko Crvene zvezde i Partizana napravili te neke naše fudbalske karijere i bili uspešni u ovom nekom poslu. I ono što je današnji povod je to okupljanje zbog našeg velikog prijatelja, kolege, saigrača Radovana Radakovića, jer se bori za njegovu najvažniju utakmicu, borbu za život. Međutim, povod još jedne u ovoj utakmici, zašto smo se sastali da igraju Partizan i Crvena zvezda, je taj da pokažemo pre svega navijačima i Crvene zvezde i Partizana da mi jesmo dole najveći mogući rivali, da postoji Varnice, da postoji Čarke, ali to je samo u onom zelenom pravogovniku, već smo, čim se to završi, izuzetni prijatelji, kućni prijatelji, neki, da kažemo, i u srodstvu kumovi i tako dalje, tako da pozivam. Ovog puta malo sam razočaran što je došlo ovako malo publike. Očekivao sam mnogo više i nadam se da će u budućim ovim akcijama doći mnogo veći broj publike i da podrži ne samo nas, nego već za akciju koju hoćemo da napravimo. Za Radovana 10-82 na 30-30 da apelujemo još jednom. A pitala bih vas, prvi ste izašli iz ekipe Partizana sada na klub posle samo nekoliko minuta, da li igrate u slobodno vreme generalno mali fudbal? Ne, pre nepunih 7 godina ili 6 i po godina pukla mi Ahilova tetiva i od tog momenta sam prestao da igram taj mali fudbal i veliki, nažalost, definitivno biološki ne može da se izdrži. Možda mi ovako izgledamo, da kažemo, još u nekoj formi i neko pomisli da možemo da igramo, međutim, kako se kaže ona starodna poslovica, s polja gladaca unutra jadac. Definitivno, zato smo i odlučili da igramo 6+1, odlučili smo da nas ima što više kako bi se što lakše menjali, ono kako bi mogli da izdržimo ovih nepunih 40-ak minuta što ćemo da igramo. Hvala puno na izvojenom vremenu. Nadamo se da će proteći u fair i sportskoj atmosferi sve ovde i da pošaljemo još jednom važnu poruku. Pa to je sigurno. To je sigurno, vidjeti si sami da smo pre ove samo početku. Jeste prijateljska, ali derbi je derbi uvek. Pa dobro, naravno, volim. Kažu, igrali su mnogi X na kladionici, tako da moramo da ih ispuštujemo. Šalim se. Definitivno je ovo jedna utakmica da pokazujemo da smo prijatelji, da rivalitet naravno treba da postoji. Još jednom apelujem sve da pošalju SMS poruku za Radovana i naravno za sve ove buduće akcije koje budemo pravili da se odazovu u što većem broju. Hvala puno još jednom. Hvala. Nikola, evo, prepuštam ti reč do sledećeg sagovornika da ispratimo malo i dešavanje na samom terenu. Hvala Jovana. Videli smo pogodak koji je postigao Partizan. Malo čas, lepa kombinacija Troboka i Tamira Čakara, koji je takođe ušao u igru među vremenu. Vrlo lepa akcija Crvene zvezde, ali evo već drugi put da
se u šansi nalazi Dragan Bogavac, međutim nije uspeo prvi put da pogodi, a sada je njegov udarac zaustavio Ivica Kralj. Lep dupli pas, malo čas Troboka i Čakara, sada je probao Šarac, imao je poprilično čistu poziciju. Na kraju lopta ipak odlazi u korner. Pantelić, bilo je to previsoko za Dragana Bogavca, pa je lopta već u posledu Partizana, a izborio se za Zlatibor Vokapić. Evo velike šanse i evo gola sada i za Crveno-Bele. 2-1 je. Marko Pantelić je strelac za Crvenu zvezdu. Ne znam ko je ovde domaćin, mislim da je nominalno Partizan. Mada to nije ni bitno, da se malo našalimo. Nisam znao da li da kažem klupa domaće ili gostujuće ekipe. Posle Šarac loptu. Roban je ušao sada kod Partizana do pre mesec i po dva. Trener Voždovca. Marko Pantelić, čini mi se da je proveo do sada najviše na terenu. Ušao je i Miloš Bogunović od crno-belih. ...36-godišnjak koji je nastupao za Partizan tri sezone. Bogavac probao je da odigra za Pantelića, sada odmah kontra na drugoj strani. Ćirković, Ćirković, Drulović. Na kraju izblokiran pokušaj Rađenovića. Bunjevčević, Bunjevčević veoma snažno, ali blokirao je to Kralj. Pa onda Bogunović. To Rađenovića, Rogan. Rogan je, ako se ne varam, igrao svojevremeno u mlađim kategorijama Partizana. Ušao je i Savić u igru, ovo je bio dobar pokušaj Boška Jankovića. Nisam siguran da li, mislim da je možda najmlađi od svih danas učesnika ove utakmice, pa ga očekujemo možda i sa najvećom minutažom na terenu. Ušao je Branko Savić kod crno-belih. Ovo je bio atraktivan pokušaj Krivokapića. Probao je petom, međutim nije uspeo da nadmudri Kralja. Ide Drulović kroz sredinu. Čuje se sa klupe Partizana da voli Drulović da odigra često spoljnom. Nekada kada možda iza to nema potrebe. Da kažemo da će u 10. minutu biti u jednom trenutku prekinuto prvo polovreme. I da će, čini mi se, biti pokazan dres golmana Radovana Radakovića. Uz naravno još jedan apel i ponavljamo to stalno. Da se pošalje poruka 10.82 na 30.30. I nadamo se da će na nekim narednim okupljanjima veterana Crveno i Crno-Belih biti i više publike, jer to znači i više prikupljenih sredstava, ali eto i oni stari navijači, ali i oni mlađi će biti blizu nekada fudbalera koji su bili sigurno među najpopularnijim u našoj zemlji. Njemčević, presekaju to Savić. Daniel Smiljanić je momak koji je ušao sada u Partizanu. Saznali smo od Alberta Nađa da je on inače dugogodišnji prijatelj, baš kao i Nađ. Čitav život zna Radovana Radenkovića i izrazio je želju da i on bude deo ove utakmice. Božović je zamenio Kralja na golu Partizana. A nije uspeo ništa da uradi Danija Smiljanić u ovoj situaciji. Ono o kojoj sam malo čas pričao. Ovde je završio na kraju gol autu. Evo i Bratislava Živkovića. Čini mi se prvi put na terenu od početka utakmice. Mirko Bunjevčević. Ide Mladenović po krilu, da li je igrao rukom ovde
Bogunović, čini se da jeste. Igra je kratko u Španiji. Miloš Bogunović, 2010. Sada je nezgodno pao Brano Mirković, ali neće biti faula. Prilika za Partizan. I to nije bio loš pokušaj Smiljanića. Bio je blizu te lopte i Miloš Bogunović, ali deluje da će biti korner za Partizan i Savo Milošević se vrati u igru. Znači, igra flastera na Marku Panteriću, ali u pravom smislu te reči Bogunović. Bogunović, dobra pokušaj, ali odlična reakcija Dišnjenkovića. Saša Čurčić ide nazad na teren, a za to vreme Savo Milošević, odnosno, pardon, Rađenović je pokušao da nadmudi Dišnjenkovića. Milošević, ponovo Rađenović, izblokiran, pa onda izbacuje loptu iz igre Bratislav Živković. A evo sada tog momenta kada će Saša Ilić otići na centar i poneti dres Partizana. Pardon, moje izvinjenje. Dakle, Momčilo Voca Vukotić još jednom se odaje počast legendi crno-belih. Saša Ilić je u jednom trenutku dao i predlog da se stadion Partizana nazove po Momčilu Moci Vukotiću. Duljaj. Oni nađu se vratili na teren. Pritisak Jankovića. Božović izbacuje loptu napred. Mladen Božović. Marija Marković, i on prvi put na parketu, odlična lopta za Mladenovića. Ovo je mogla da bude opasna akcija Crvene zvezde, ali nema promene rezultata. Dakle, 2-1 vodi Partizan. Duljaj i Trobok su bili strelci za crno-bele, a Marko Pantelić je smanjio na 2-1 nakon toga. Prošla je polovina prvog poluvremena. Duljaj. Duljaj, Savo Milošević, ali nije uspeo da prihvati loptu na pravi način. Nastavlja se akcija crveno-belih sa loptom Pantelić. Boško Janković, Pantelić, na kraju neće biti promene rezultata. Igra je rukom, izgleda ovde Bogunović. Probao je Brano Mirković, ali greši. Čurčić sada sa loptom. Čurčić kroz sredinu. Na kraju Janković. Vitakić. Ponovo Boško Janković. On bi mogao da pravi razliku za Crvenu zvezdu. Vitakić, ovo je lepo radio, ali na kraju lopta ipak završava van terena. Duljaj. Duljaj kroz sredinu. Prevario je Markovića. Duljaj, Milošević. Ovo lepa akcija Partizana. Vrlo lepa kombinacija. Milošević, Bogunović i Duljaj. I evo već drugog pogotka Igora Duljaja na utakmici. Crno-beli ponovo imaju plus 2 na 8 minuta do poluvremena. Duljaj odmah traži izmenu. U velikom futbolu nije baš bio poznat kao neko ko postiže golove, ali u futsalu očigledno mu ide mnogo bolje. Mada ovde mu je sve pripremio Bogunović zajedno sa Miloševićem. Milijaš, Milijaš, stativo je zatresao Milijaš. Kako su to ranije komentatori
zvali, pa bombardera imaju jedni i drugi, Miljoš sa jedne, a Damir Čakar sa druge strane. Levonogi bombarder je bila posebno popularna odrednica kod sportskih novinara u tom periodu 80. 90. Trobok. Ćirković. Malo je gužva na terenu, ali čuli ste i od Alberta Nađe, igra se 6 plus 1, da ipak ne bi bilo toliko puno trčanja. Živković, Mladenović iz prve. Ovo pada tamo u 6 metara Krivokapić i da vidimo da li je to penal. Sada dogovor ko će da šutira. Vara nema, to je olakšavajuća okolnost za Krivokapić ovde. A upravo će i on dobiti šansu da šutira penal. Zvezda ponovno ima priliku da priđe na 3-2. Nas nepunih 7 minuta do kraja prvog poluvremena. Krivokapić pogađa. Božović je pročitao stranu. Još jednom, ako niste čuli, na klupi Partizana sedi Ljubiša Tumbaković, koji, kako je sam rekao, trenirao je gotovo sve igrače koje danas gledamo, osim, čini mi se, Ljubinka Drulovića. Nema Miloševića tamo da sačeka tu loptu. Bio je Đorđe Tomić. Dribling kao da je aktivan igrač. Živković. Krivokapić. Mladenović. A dok traje ovaj pozicioni napad Crvene zvezde, da čujemo i Jovanu koja ima novog sagovornika. Tako je, preselila su se malo na klupu crveno-belih. Tu je pored mene Milan Kalinić. Gospodine Kaliniću, dobro ste poznato lice, kako dobro poznato lice i u svetu sporta, moramo to da kažemo. Međutim, danas ste se našli među stvarno legendama i crveno i crno-belih. Da vas pitam prvo za reakciju kada ste dobili poziv da učestvujete na jednom ovakvom događaju. Pa, s obzirom koji je povod, ne može čovjek da bude presrećan. Radovan je u neku ruku moj kolega. I ja sam Radovana odlično poznavao, mislim, poznajem ga odlično, strašan tip, i kad sam čuo sve ovo što se dešava, i to naravno da sam bez razmišljanja prihvatio poziv, pogotovo što, kao što kaže, sam ovde među svim ovim legendama, stvarno, evo, igram sa nekim igračima starijim, neki su i na tribinama, neki su i bili treneri u Zvezdi, i neki sam gledao kad sam bio mali, bili mi idoli, i zaista sam, eto, i pomešane su emocije. Ali ono što je, ironija jedna svega ovog je što sam ja jedini ovde, jedina van fudbalska ličnost, a jedini sam aktivni igrač. Tako da, koliko god to zvučalo kontradiktorno, ali tako je, i nekako i sad kad su me videli, svi kao, pa čekaj, ti si u najboljoj formi od svih nas. Ali eto, ja, iako nisam profesionalni fudbaler, ali jedini igram, i došao sam malo i da ih pojačam. Da li se može derbi mirno posmatrati, bez obzira što je prijateljska utakmica? Znaš, ovo je prijateljska utakmica, humanitarna utakmica, igramo za Radovana, ali opet, evo, svima je stalo da ne izgube, da tako kažem. Nije baš ono kao rezultat u drugom planu. Jeste u trećem planu, ali opet, znaš, kad su ove dve boje jedna protiv druge, ne može da bude skroz prijateljski. Očekujemo da te vidimo na golu vrlo brzo. Hvala na izdvojenom vremenu i da apelujemo još jednom 10.82 na 30.30. Da, naravno da šaljite poruke što više. Meni je žao što nema više publike. Mislim, lepo je popunjeno, ali mogle da bude više. Ali bit će još ovih akcija za Radovan. Mi smo čuli da nećete doći, možda je to bilo. Ne, pa tamo imam posla kakvi. Mislim da su se svi stvarno odazvali, ali bit će stvarno još ovakvih akcija, i stvarno Radovan je bio sjajan golman, sportista i divan dečko, i zaista mislim da ćemo uspeti da mu pomognemo. Svi se nadamo tome. Hvala još jednom. Hvala.
to je to za sada. Prepuštam ti reč, Nikola. Hvala Jovana tebi, hvala Milanu Karaniću na tom kratkom razgovoru, a mi gledamo sada napad crveno-belih. Dva gola su postignuta u tom periodu dok ste slušali Jovanu i njenog sagovornika. Zvezda je izjednačila preko Krivokapića na 3-3, a onda je Milošević postigao lep gol slabijom desnom nogom za vodstvo Partizana rezultatom 4-3. Mi smo na manje od 4 minuta do poluvremena. Čirković, Savić, Đurčić, Duljaj, Rađenović i Trulović. To je postava Partizana. Zvezda sada opasno napada Koroman. Bila je ovo prilika za branu Mirkovića. Na kraju lopta ide van igre. Munjevčević, Šarac, Krivokapić, Koroman, Rano Mirković i Boško Janković. To je on u sastav Crvene zvezde. Dobra potez Rađenovića, evo Trulovića, Trulović, na kraju Kalinić hvata loptu. Kako kaže, jedini aktivan, ali moramo da kažemo i da u prvoj ligi veterana igraju Boško Janković za Beograd, a takođe Mirko Bunjevićević i Dragan Bogavac za Policajac. Tako da ima onih koji i redovno igraju na nedeljnom nivou mali fudbal. Evo Bogavca upravo na terenu. Šarac. Rađenović. Tuljaj. Branko Savić. Ponovo Tuljaj. Ćurčić. Trulović je čekao pas od Duljaja. Pustit će Igor Duljaj da ta lopta ode van terena. Još jedan pogled na klupu Partizana. Malo smo videli Damira Čakara. Mislim da je ušao samo u jednoj sekvenciji od 2-3 minuta. Ćurčić vrlo nezgodno. Lopta koja ide o parket i ide pod prečku, ali Kalinić vrlo dobro reaguje. Koroman. Rađenović izblokiran. Još malo više od 2 minuta do poluvremena i dalje vodi Partizan. Samo kratko, nekih 30 sekundi je bilo 3-3 prema gola koji je znao vodstvo crveno-beli postigao Milošević. Da se ispravim samo, Karanić je rekao da je jedini aktivan i jeste, on igra u nižoj ligi za seniore. Dok ovi pomenuti futbaleri koje sam rekao igraju u ligi veterana. Prvo je Čakar ušao u igru. Drulović se spetio, malo je stao na loptu, pa je izgubio korak. Bogavac. Janković. Pantelić. Živković. Ponovo Boško Janković, Pantelić, dobra akcija Bogavac, ovo je bila velika šansa za Zvezdu. Na kraju lopta beži Bogavcu u gol out. Nije bilo pogotka, mogla je lako Zvezda do novog izjednačenja. Manje od minut i po do poluvremena. Pao je tamo Rađenović ispred gola Crvene zvezde. Evo sada prilike, gol je bio prazan, izašao je Božović van golmanskog prostora, ali dobar blok Čakara na kraju. Igra u Francuskoj za Chateauroux.
Damir Čakar, a sada je Boško Janković je probao. Izgleda je bio izblokiran. Onda ponovo još jedan treći uzastopni korner za Crvenu zvezdu. Čakar, Ćirković. Ponovo Čakar. Janković dade loptu, ali uspeo je Dulja i da se zagradi. Delo je da je najbrži na terenu Boško Janković. Da kažem, jedan je od najmlađih u oba tima. Prolazi ova lopta, međutim nije do nje mogao Čakar. Ušao je i Stojanovski na teren, evo Duljaja. Partizan u kontri, možda je bilo boljih rešenja. Čakar je bio sam levo, Ćurčić desno, ali Dulja je povukla lopta s obzirom da juri hat-trick, a stiže odmah kazna na suprotnoj strani. Bratislav Živković pogađa za 4-4 na 14 sekundi do kraja prvog poluvremena. Odigraće Vitakić još ovo kratko preostalo vreme do pauze. Lem bol Bratislava Živkovića. Rogan krade to Krivokapić. U kakav potez Jankovića, Krivokapić, ali brani Božović, pa onda Pantelić. Isteklo je na kraju vreme. Dakle, gotov prvi deo utakmice. Verujem da je publika zadovoljna onim što je videla. Videli smo čak 8 golova. Partizan je vodio 2-0, 3-2 i 4-3, ali crveno-beli su ipak na kraju uspeli da dođu do nerešenog rezultata. Sada sledi pretposlednja pauza od 5 do 10 minuta, da nas očekuje drugo poluvreme. Evo i statistike. Dakle, Zvezda je čak bila nešto opasnija sa više udaraca ka golu i u okvir gola. U finišu prvog poluvremena imali su tu seriju udaraca iz ugla. Na kraju možda i ona situacija za Duljaja, kada je verovatno trebalo da doda loptu nekom od saigrača, a onda je sledila kazna odmah na suprotnoj strani. Evo kako su postizani golovi. U stvari, ovo su kompletni hajlajci prvog poluvremena. Dakle, videli smo pogodak Duljaja već odmah na startu meča, pa onda šansa nova za Partizan. Bogavac je probao takođe da uzvrati. Dabi Trobog dao gol za 2-0 posle dobre kombinacije sa Čakarom. Na drugoj strani Pantelić je smanjio na 2-1. Ovo je bio šut Milana Stojanovskog. A zatim i vrlo lepa akcija za novi pogodak Duljaja. Za 3-1. Krivokapić je potom pogodio, pa onda i Milijaš. Za 3-3, već u narednom napadu vrlo lep pogodak Save Miloševića, koji je Partizan ponovo poveo, da bi na 4-4 izjednačio Bratislav Živković u poslednjem minutu prvog poluvremena. Eto, apel možda za neke naredne utakmice ovog tipa, da kažemo da bi publika mogla da dođe u većem broju. Tako da, to bi bilo to za prvo poluvreme. Idemo na kratku pauzu, pa se vraćamo ponovo uživo u halu Sportova Pinki. Se čujemo? E, pa ništa, to je to. Nisam znao da ima reklama, trebali su mi reći da imamo poluvreme normalno. E, brate, ti pitanje hoćemo, moraš da reći sudi, da kažemo sudi, sad je kolika je pauza.
koliko imaš reklame? Mogu da seku oni ili mora da ide to sve u komadu? Ne čujem te. Dobro. Ali moraš da, moraš da ti kažem da kažem sudi, on mora sad njima da kažeš. Zbog prenosa, zbog prenosa. Igra se prljavo. Koliko imamo? Jel imate podatak? Pitam njih. Aha. Ok. Dobrodošli nazad. Drugo poluvreme humanitarne utakmice između veterana Crvene zvezde i Partizana u valnom fudbalu održava se u hali sportova Pinki u cilju prikupljanja pomoći za bivšeg golmana crno-belih Radovana Radakovića koji vodi veliku borbu protiv opake bolesti. 4-4 je posle prvih 20 minuta igre. Bilo je vrlo zanimljivo, dakle 8 pogodaka, Partizan je imao prednost i od 2-0.
na kraju je Zvezda uspela da se vrati rezultatski u meč i na poluvremenu, dakle, je nerešeno za Crvenu Zvezdu. Na golu Kalinić, tu su još i Milijaš, Vitakić, Bogavac, Boško Janković, Marko Pantelić i Draga Mladenović. Za Partizan Kralj se vratio na gol. Tu su Nađi Dulja i tu je Đorđe Tomić, Savo Milošević i uz Sašu Ćurčića. Prvi put na terenu večeras i Saša Ilić, aktuelni trener Čukaričkog i donedavno aktivni futbaler Ćurčić. Zaustavlja ga Janković, ali bilo je tu malo kontakta. Video je nešto Milan Karadžić, pa je dosudio prekršaj u korist Partizana. Tomić nije se razumeo sa Savom. Mladenović, Milijaša zaustavlja Dulja i ponovo Đorđe Tomić. Deo je da prevari Mladenovića, nije prošlo. Milijaš, Dulja i pada. Faul na kraju nad Duljajem. Sportski pozdrav. Ili ne, ipak faul Duljaja. Dok se još ne dešava ništa uzbudljivo, možemo da odemo ponovo do koleginice Jovane Guzijan, koja ima novog sagovornika. Da, pored mene je gospodin Tumbaković, čovek koji je ispisivao istoriju sa Partizanom dok ste sedeli na klupi. Kakav je osjećaj sada ponovo predvoditi Crno-Bele? Pa svaki derbi je poseban osjećaj, poseban doživljaj. I svaka čast, malo je loš povod današnje utakmice. Međutim, kad vidite ove momke, po znacima navoda, iz nekog perioda kad su bili aktivni igrači, kad smo vodili borbu na samom terenu, to je bilo spektakularno. I danas je lepo vidjeti kako su oni druže, njihov sam doživljaj pre utakmice, sad dok igraju futbol i ovo bez potpunog nikakvog incidenta, bez neke posebne borbenosti. Tako da je lepo ih vidjeti. Koliko ima igrača ovde koji su bili u vašem timu? Sa izuzetkom možda jednog ili dvojice u cijeloj ovoj ekipi. Znači, Bogunović i Drulović jedini nisu bili, svi su bili. I sad, to su ove strane, naše Partizanove i sa Zvezdine strane. Da, koliko ima protivnika? Puno igrača je bilo koji su obeležili te derbi, to druženje, to rivalstvo i tako da. Baš je lep doživljaj i lepa ideja. Kažem, malo je povod, nije onaj koji bi trebao da bude, ali je sama ideja da se ovakve utakmice igraju fantastično. Ovo je profesionalna deformacija. Mi dok razgovaramo sada, vi jednim okom praktično gledate na teren, vodite utakmicu. Spontano, pa glomi se rezultat, 4-4. Evo, Dulje u celoj svojoj karijeri nije dao ni jedan gol, danas je dao dva. I mogu da da još jedan. Samo znaju oni moju krilaticu za sve to, svako radi ono što ne zna. Tako i Dulje, nešto da odigira, on je te da gol. Naravno, šalim se. Neće vas više zadržavati. Hvala vam mnogo na izvojenom vremenu i evo da apelujemo još jednom 10.82 na 30.30. Hvala vam. Tako, Jovana, hvala tebi, gospodinu Tumbakoviću. Igor Duljaj, ne znam da li važi na malom futbolu, ako da tri gola da nosi loptu kući, ali nameračio se Duljaj da upiše večeras hat-trik protiv Crvene Zvezde. Vitakić na terenu sada za Crveno-Bele. Kod Partizana ponovo Rađenović, ušao i Bogunović. Eto, čuli su samo Dulja, samo pardon, nije trenirao Bogunovića i Drulovića od ovih svih momaka koji nose večeras dres Partizana. Ljubiša Tumbaković, Mladenović, Koroman. Ponovo Mladenović, dupli pas koji je sprečio Branko Savić, sada Milošević, Ćurčić. Lopta koju je blokirao Mladenović, pa onda prilika za kontru Crvene Zvezde, Koroman, Koroman kroz sredinu. Ušao je u blok na vreme Trobok. Milošević,
Mino daće nazad do Savića. Trobok. Savić. Čučić je Bogavac. Mogao da bude zanimljiv duel u perspektivi. Na kraju lopta kod Koromana. Vitakić. Dobra reakcija Savića. Tražio je Pantelić faul ovde, ali nije se oglasio sudija Jeknić. A prekršaj je potom nad Miloševićem, koji deluje da ide malo na klupu do odmora. Na teren će Ljubinko Drulović. Janković. Krivokapić. Janković. Izblokiran Boško Janković. Lopta se odbila do Bogavca. Krivokapić, Vitakić, Vitakić se namesti i pogodio. 4-5, prvi put vode veterani Crvene zvezde, a vidljivo je Vitakić postiže lep gol, izmamio je osmeh trenera Milovana Rajevca. Levom nogom u samu stativu, lopta koja završava u maloj mreži maltene i nije tu mogo da urade ništa Kralj. Na drugoj strani Partizan hoće da uzvrati. Lepa akcija, ali na kraju nešto slabiji. Završni udarac Bogunovića. A, ajde da čujemo ponovo Jovanu sa novim sagovornikom. Da, sada sa trenerom crveno-belog tabora, gospodine Rajevac. Za razliku od vašeg kolege koji mirno sedi na klupi i posmatra utakmice, vi se konstantno šetate. Da li je to neka profesionalna deformacija? Da, pa dobro, on ima više derbija od mene, tako da ja moram da se dokazujem. A dobro, sigurno da. Lepa utakmica. Lepa utakmica i uvek Zvezda Partizan je na rezultat. Evo, Zvezda preokrenula sada, raduje vas sigurno. Ma jeste, sigurno. Našli smo golmana, tako da, neće ga gol. To sam htjela da pitam, je li bilo teško danas odlučiti se za startnu postavu? Pa jeste, sigurno, ali dobro, oni se menjaju momci između sebe, tako da, da je to sve okej. Okay. Pitala sam gospodin Tupakovića da pitam i vas koliko igrača ima danas ovde sa kojima ste imali priliku da sarađujete. Pa nisam brojao, ali dosta, većina, bio sam im trener, tako da većina njih. Mlada generacija veterana nastupa, tako da mi stari polako odlazimo, a oni dolaze. Hvala vam puno na izvednom vremenu. Čuli smo dakle i trenera crveno-belog tabora na ovom meču. Malo čas kontra za Crvenu zvezdu, bilo je 4-1, a na drugoj strani nesporazum Vitakića i Kalinića. Na kraju nisu imali dobru komunikaciju, što koristi Miloš Bogunović da Partizan ponovo vrati u egal. Dakle, 5-5, prvi gol na utakmici Bogunovića, koji je igrao do 2018. ako se ne varam, kada je završio karijeru u Žarkovu. Evo, još jednom Kalinić je morao ovde da se javi Vitakiću, koji je hteo da mu vrati loptu. Ne može Koroman, samo ga je rukom zadržao Rađenović. Bogunović, evo još jedno gola. Za manj 30 sekundi, dva pogotka Bogunovića. I Partizan ponovo preokreće i ima prednost. Vidjet ćemo da li će Tišljenković nazad na gol. Mislim da ga zove Karinić da stane među stative. Živković greši, Bogunović razigrao se, Bogunović rastrčao. Sada je nezgodno ovde pao posle jednog kontakta sa Živkovićem. Sve je okej. Živković i Čakar. Videli smo jedan dobar pokušaj Čakara koji je Kalinić uspeo da zaustavi. Rađenović, Čakar. Živković, Bogunović nedovoljno dobro. Pantelić ide sam, ali
odlično ga ispratio u ovoj situaciji Stojanovski i dobro ga blokirao. Mi smo već prošli 10 minuta igre u drugom poluvremenu. Zvezda je uspela da povede 5-4 preko Vitakića, ali dva brza gola Bogunovića. Sada se poigra ovde Božović. Na kraju neće biti gola, nema ničeg spornog ovde. Pa lopta pripada Partizanu. Onda je malo protestovao Marko Pantelić u toj situaciji. Čakar, Rađenović. Ćirković, ponovo Rađenović. Pas igra sada dobro služi Partizan u ovim trenucima. Stojanovski, Trulović. Kontakt sa Živkovićem i prekršaj za Crnobele. Za Partizan. Biće nam malo kraće ovo drugo poluvreme. S obzirom da... Au, nema gola! Nema gola, a nema ni tehnologije golinije. Da bi mogli da znamo da li je bio gol ili ne. A na drugoj strani Partizan preti, ali nije uspeo Stojanovski da proigra Bogunovića. Ponovo kontra sada Zvezde. I ovoga puta jeste lopta u golu. Krivokapić drugi put na utakmici. Za 6-6. Kažem, bit će kraće drugo polovreme. U prvom je zapisnički sto zaustavljao sat kada je lopta bila van terena u autu ili kada je bio faul. Ali regulisali su to sa klupe u pauzi i jedni i drugi. Rekavši da bi im prijelo da drugo polovreme traje ipak malo kraće, odnosno da nema zaustavljanja vremena kada se ne igra. Šarac, Bogavac. Probao je Brano Mirković. Na kraju lopta izblokirana i izlazi van terena. Ajde da ponovo čujemo Jovana Guzijan. Jovana koja je sada s tobom. Pored mene je sada, kao što si rekao na početku susreta, jedan od najmlađih u ekipi Crvene zvezde, Boško Janković. Ono što znam jeste da sigurno igraš posle karijere u termine na malom futbolu. Koliko se razlikuje tada? Isto je mešana ekipa Zvezda Partizan. Pa dobro, da, sigurno da je taj rivalitet, kao što vidite, i sad ostao nekako, ono, to je prirodno. Tako da jeste, igram, ono, bavim se još uvijek futbolom, ne profesionalno, ali jako, što se kaže, za svoju dušu. Tako da to je to. Drago mi je što se veliki broj futbalera skupio danas da pomogne u ovoj situaciji u kojoj bi želeli svi u budućnosti da se što manje dešavaju, ali dobro, to je život, tako da je poenta da nas bude što više i da pomognemo koliko može. Mi smo bili spremni da se kladimo da ćeš provesti najviše minuta na terenu danas. Pa dobro, nekako ajde da kažem da sam ovde i nekako i najmlađi i da kažem ono, koliko toliko i u treningu nekom, tako da to je logično bilo. I ja volim fudbal i svaki minut proveden na terenu je meni, za mene ono, neverovatno nešto. Bližimo se kraju utakmice, lomi se rezultat. Da li si to očekivao i ko te iznenadio večeras? Pa dobro, dosta igrača me iznenadilo. Ajde, kažem, ove Zvezda znam sve, ali iz Partizana. Pozitivno mi iznenadio Igor Duljaj, koji kao da nije nikad ni prestao da igra fudbal, tako igra, tako da baš mi je drago. Sada postiže golove večeras. Postiže golove, tako da eto, vidi se ko je u treningu, ako nije neko. Hvala puno, uživaj do kraja. Čuli smo, dakle, i Boška Jankovića, toliko od mene za sada, Nikola. Hvala, ništa se zanimljivo nije desilo među vremenu na terenu. Razmenili su nekoliko napada jedni i drugi, sada Krivokapić, Živković, malo jača lopta. Malo jača lopta, nije to stigao Bratislav Živković. 6-6 je i dalje. Vidjet ćemo da li će ostati nerešeno i po završetku utakmice. Duljaj, i on, i Bogunović, i Krivokapić imaju po dva gola. Evo Bogunovića, može li on do hat-trika i da vidimo, bit će izgleda penal. Bit će izgleda penal za Partizan ili je to ipak izvučeno van 6 metara. Mislim da je penal. Mislim da je penal za Partizan. I sada šansa za Đorđa Tomića.
da donese prednost crno-belima. 5 minuta i 10 sekundi do kraja utakmice. Tomić vrlo siguran. Vrlo siguran, imao je jedan lep dribling kada je preskočio loptu. Đorđe Tomić, kaže to stranci, malo je provozao bicikl uz desnu out liniju i ta akcija nije završena golom, ali ova jeste. Dakle, 7-6 za crno-bele. Sada slobodan udarac u blizini kaznenog prostora Partizana. Deluje da je živi zid previše blizu. Nije uspeo Šarac. Na kraju je pao Nađ. Sapleo se od Šarca. Sve je u redu. Ajde da odemo još jednom, čini mi se poslednji put danas, do Jovane i da čujemo šta će reći Ivica Kralj. Da, evo, možda će Ivica Kralj moći da mi otkrije tajnu kako to večeras klupa Partizana mnogo mirnije prati utakmicu za razliku od večitog rivala. Pa izgleda da smo spremnije dočekali ovo večeras. Šal na stranu, stvarno lepo druženje, ali je povod, znate i sami kakav, nažalost. Ali, kažem, opet tu smo da svojom energijom i željom damo snagu i Radovanu i njegovoj porodici da pobede u najvažnijoj bitci u karijeri u životu. Celu karijeru proveli ste na velikom terenu, na velikom golu. Koliko je danas teško braniti između ovih užih stativa, manjeg gola? Pa teško, po priču, zato što moram priznati da sam odavno penzioner, kažem, 12 godina, tako da više sam, kažem, vezan za košarkaški teren sad nego za fudbalski, pa mi ovo čudno deluje, ali u svakom slučaju snalazim se nekako. Ako imam dobru informaciju, imate neko slobodno vreme i neki mali fudbal, neke ekipe koje se okupljaju s vremena na vreme? Imaju ekipa, ali ja sam tu uglavnom posmatrač, kažem vam, više sam za basket, to je sad posle fudbala, to je onako moj sport, tako da kažem, tako da više sam na košarkaškom terenu, a naravno što se tiče malo fudbala, tu uvek dobro druženje i što bi rekao, dobro treće poluvreme. Ko vas je danas iznenadio i za koga ste to posebno vezani, bilo vam je drago što ste ga videli danas? Pa s obzirom da smo, znate kako, toliko godina mi igramo zajedno i viđamo i sada smo u kontaktu, tako da drago mi je uvek kad vidim svoje saigrače bivše, kažem, samo nažalost povod je takav kakav jeste. Dok mi pričamo, ja ću samo da kažem, Zvezda izjednačila. Pa eto, da, 7-7, vidjet ćemo, ima 2 minuta do kraja, bit će neizvesno sigurno. Ništa, navijamo, onda hvala na izvojnom. Tako je, hvala vama. Eto, za kraj, s obzirom da je ovo verovatno moje poslednje uključenje sa sagovornicima, još jednom ću apelovati 10.82 na 30.30. Hvala Jovani, hvala i svim njenim sagovornicima večeras. Mi pratimo napad crno-belih. Marko Panterić je postigao pogodak za 7-7 pre nekih 30 sekundi. Još 2 minuta ostalo je do kraja utakmice. A možda je bilo najpravednije da se završi nerešeno, ali kada su crveno i crno-beli jedni naspram drugih, onda pogotovo kad je ovako tesno, sigurno da imaju želju da dobiju meč i Zvezda i Partizan. Nije mogao da iskontroliše ovo Mladenović, aut iza Ćirkovića. Saša Ilić iz prve, ali samo do Mladenovića. Mladenović, da li je lopta u autu, jeste, ili je ipak neko igrao rukom tu, Čakar, jeste, a sada udarac Boška Jankovića, hteo je iz prve da iznenadi Božovića, nije bio dovoljno precizan. Čakar, Ćurčić, Ilić, izbacuje Milijaš loptu van igre, evo Čakara, evo prilike za Partizan, Ćurčić, gol je bio prazan, ali lopta nije stigla do Saša Ilića, na drugoj strani Pantelić. Ćirković reaguje za kratko, evo prilike možda za crveno-bele da dođu do pogotka. Janković, Pantelić, Živković,
lopta do noge, radi se Milijaš, ali možda je malo i preterao. Ostaje loptu Pantelić, još 30 sekundi tačno do kraja humanitarne utakmice u Pinkiju. Možda i poslednji napad crveno-belih, zato ne žuri Mladenović. Krivokapić, Milijaš, lep okret Milijaš, pravo u Božovića. Da li je ovo bila poslednja šansa na meču? 10 sekundi, mislim da publika želi da se utakmica završi nerešenim rezultatom i deluje da je nekako to u duhu karaktera ove utakmice. Dakle, verujem da ste uživali i vi pored malih ekrana, a svakako jeste, siguran sam u to, i publika ovde u Pinkiju. I čuli ste, neće ovo biti prvi ovakav događaj koji organizuju veterani i nadamo se da će na nekom narednom biti i mnogo više publike na tribinama, a vas naravno ništa ne sprečava da pošaljete poruku na 30-30 sa sadržinom 1-0-8-2 i tako pomognete Radovanu Radakoviću, jer se sve ovo organizuje upravo da bi se prikupila novčana pomoć za bivšeg golmana Partizana. Da kažemo da je prikupljeno bilo nekih 70.000 eura do sada. Gotovo sad taj novac je potrošen, potrebno je još novca za to lečenje i zbog toga se i rade ove stvari, odnosno organizuju ove humanitarne utakmice. I još jedno moramo reći da je to bio baš lep gest od strane Alberta Nađe, koji je inicijator cele ove priče. Evo vidimo, dakle, i konačnu statistiku. Nije to naravno toliko ni bitno, ali eto, čisto da ostane neki trag. 14 golova, dakle, za 40 minuta. Partizan je vodio u većem delu utakmice. Zvezda preokrenula u jednom momentu u drugom poluvremenu, ali potom u tom egalu na kraju je Pantelić postavio konačnih 7-7 golom nekih minut i po pre kraja utakmice. A rezultat fair, sportski i korektan, 7-7, večeri derbi, ali mislim da ono što je najvažnije jeste da smo svi zajedno ovde u važnoj borbi koju vodimo za Radovana Radakovića, ali da smo upravo pokazali kako treba da se bori na terenu i van njega. Stoga se naravno zahvaljujem svi gledalcima televizije Arena Sport koji su večera sa nama, svima vama koji ste poslali poruku 1-0-8-2 na 30-30, vama koji se večeras ovde nalazite u hali Pinki u Zemunu, našim sjajnim igračima, ali ovde pored mene pre svega gospodinu Sretenu Nikoliću, koji je idejni tvorac. Od vas je sve počelo, kao što sam rekla na početku, vašom idejom, kontaktima i realizacijom uspeli smo da zaista prave fudbalske asove okupimo na jedno mesto. Šta da vam kažem? Situacija koja je bila sa našim igračem, pošto sam im upravi 12 godina Partizana, radi se o Radakoviću, je bila meni inicijalna kapisla da okupim ekipu koja može da da prikupi nešto, kažem, materijalno, ali pre svega moralno. Ja se zahvaljujem prvo fudbalskom klubu Crvena zvezda, koja je apsolutno prihvatila moj poziv da dođe, i da odigra utakmicu u generaciji našeg Radakovića, a posebno i Partizanu, koji je zaista izveo jedan vrlo kvalitetan tim. Nadam se da bi sledeća utakmica bila ne sa ovim razlogom, sa nekim drugim, i da ovo postane neka tradicija, jer je trvljenje između dva kluba u zadnje vreme bilo dosta veliko. Ovo je i poruka da možemo da imamo dva kluba, jer jedan bez drugog ne mogu. Ako je dobar Partizan, bit će dobri Zvezda i obrnuto. Hvala svim posetiocima i hvala svim akterima koji su učestvovali ovo i želim im svu sreću do kraja života. Hvala vam. Hvala gospodine Nikoliću, ja sam sigurna da su svi gledalci televizije Arena Sport zaista uživali u večerašnjoj, ne svakidašnjoj utakmici. A kao što je rekao gospodin Nikolić, neka ova utakmica bude primer kako trebamo da se ponašamo na terenu i van nje. Pa vidimo se u nekom sledećem večitom derbiju. Puno pozdrava iz hale Pinki u Zemunu za televiziju Arena Sport, ali i za TV stanice Partizana i Crvene zvezde Biljana Obradović. Laku noć, nemojte zaboraviti 1-0-8-2 na 30-30. Idu sada, dakle, i hajleci ove humanitarne utakmice odigrane večera su u hali Pinki. Dakle, rezultat na kraju 7-7. Mislim, ćemo vidjeti sada i sve golove i one
zanimljive momente sa meča odigranog večeras. Videli smo prvi gol od Tuljaja već u ranoj fazi utakmice, pa onda i Probok pogodio za 2-0.